I dobrodošli u novi video. Danas gdje idemo? Idemo u šumu sa prijateljom Marinom i njegovim tatom. Idemo se provozat malo, ali tako? Da. Da, i jesi ti spremio? Već smo se spremili, ovo nismo ni snimali, tako da krenut ćemo, odmah ćemo ja i Roko krenuti u šumu pun gas do prijatelja i idemo se danas malo provozat, baš je prekrasan dan. I to je to, 4 sata, tamo ćemo se uvoziti negdje do 5:30 i onda ćemo doći kući na šta, na kobasice kod babe. Pa tata vidi. Pa dobro, to je Dino bacio sladoled. Ništa, to je to, idemo, pun gas, ajde, gas. Ba! Ba! O, gas! Ajmo, evo krećemo na vožnju, idemo. Je li tako, Marino? Ajmo, gaz! Evo i Roki ide. Tu smo zeca pucali, da. Tu ćemo mi doći u lovu, Roko. Vi čeku. Evo, tu ćemo u čeku ići u lovu. I samo kad samo bude prase, ja i tata ćemo uzeti dadinu pušku. Dobro. Ovo smo jučer postali, pa neće. Da. Ajmo dalje. Oho! Aha, aha! Vidio! Mali su ti kotači, ne moreš! Dobro, diži ga! Ajmo! A vidi kako sam ja pali za tebe, vidi? Kaj krava! Kaj krava! Aj, sidaj, ajde! Ovako, tako, spusti nogice kad ne moreš, ajde! Ajde!
Ajde, 3-4 sad, ajde uzbrdo. Ma nema grane, prepič preko nje, ajde. Ajde. A ne može. Ne. Pasi onu granu! Ma nema grane, prepič preko nje, ajde. Ajde. Ajde, vozi, gaz! Uraj ga nogama! Uraj ga nogama, ajde! Bravo. Evo, to je ta draga, tu ćemo se penjat. Ajde. Može? Ta draga. Sad je to ta. Ovo je ta. To je ta draga, da. Ovo je ta. Toma, ovdje ćemo sad. Ovo će tata pokazati sad kako ide. Ajde. Še ići proba s tatom. Aj sed na motor, na svoj motor, ajde. Aj sed. Odi sedi, aj. Nego kako? Šta to, to nije to teško. Ajde. Idemo. Dobro, ovdje jedno kad je blato. A to kad je blato onda je teško. Ajde mi u dragu. Idemo u dragu. A? Opa! A? Opa! Još jedan puta. A sad malo ja ću skočiti. Ne moramo, ne mogu ja skakat s tobom. Mogu te tako malo ispeljat? Dobro. Mogu te malo ispeljat, Roko, ali ne mogu skočiti. Kad ti ideš lagano, ide to čapa. Da, da, da. Ko ideš, drugo ili treće? Drugo, treće. Ali zato mi je kratak prenos. Ajme još jedan puta. Kratak je prenos. Opa! Hehehe, a? Pa ne mora više, dosta. A čekaj, sad ja dalje, Roko. Ajde. Baci, Marine. Uf! Dobar. Sad ja. A, oj. Pazi, pogod tati ostavi. Ne, stani. Čekaj da prebije to, čekaj. Ne može. Ajde, čiči. Oči čači, ajde, oči čači. Ajde, svako je pol, evo. Tako. Pazi, ajde. Ajde, ko će prvi, ajde ti. Ti. Ajde. Ne. Ajde, Roki. Bravo! Evo, spremamo se za kući, idemo kući. Gotova vožnja. Ajde, pređi preko dole. Pređi, ajde. Diži ga!
ajmo, opa! Tako. Pali, čekaj, prebati gore. Ajde. A teško je to, ma ne? Ajde. Čekaj, tata će. Polako, ajde. Treba preći livo, lakše livo. Gurni ga! Ajde. Pusti se dole, ajde. Pusti, čekaj, tata će za tatom. Ovuda. Extreme Enduro šofer, Roko Cvitković. Znači, ovo je kombinacija motokrosa i Extreme Endura. Ajde. Može, kobaci se večeras, ajde. Vidimo se, bok! Maši! Pozdrav! Ajmo, Roko! I evo ga, stižemo kući. Kući, sada ćemo znači peć kobasice. Jel tako, Roko, ćemo peć kobasice? Ide gas. Ide gas, idemo peć. Bilo dobro? Je. Daj peticu jednu, ajmo. To je to, znači stigli smo, bili smo u vožnji, bilo je pre super, predivan dan. Ja, Toma, Marin i Roko i sad idemo s peć kobasice. Sljedeći put ćemo biti ići u šumu, znači na Poljički kamen i nas četvero ćemo peć kobasice, slanine i bit će baš zabavno. Pozdrav!